Nadam se da ste uživali u ovom pomalo i nostalgičnom osvrtu na Zagora, na Martija Misteriju i ostale junake makar mog detinjstva, ali eto, bilo je tu i anima za ove mlađe. Mi ćemo u nastavku ponovo pričati o kulturi, ali sada malo nekom drugačijem vidu umetnosti. Pričat ćemo o pozorištu, tačnije o predstavi Preljubnici koja će već za nekoliko dana da bude izvedena u Nišu. Nije prvi put da se izvodi ova predstava. Publika je već imala priliku dobro da je upozna i koliko sam ja mogao da čujem, ljudi se stalno vraćaju za tu predstavu. Dakle, oni koji su je jednom gledali, nije im dovoljno, žele to ponovo da urade, a ima, nažalost, nekako su kapaciteti naših sala ograničeni, ima i oni koji još nisu imali priliku da je gledaju, tako da bit će veliko interesovanje. Zašto? Pokušat ćemo da saznamo u narednim minutima. Naši gosti su, možemo reći, deo ekipe ove pozorišne predstave. Hajde da ja krenem od dame ponovo. Tradicionalno predstavljamo prvo dame. Sara Mišić, glumica u predstavi Preljubnici, je li tako? Tako je. Dobrodošla, Saro. Hvala, bolje vas I sa našla. nama je, možemo reći, možda i stari naš znalac, reditelj predstave, inače i filmski reditelj, Božidar Pešić. Božidare, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Čast mi što smo ovdje. Hajde da krenemo od tebe, Božo. Nije ovo nova predstava, Preljubnici već neko vreme živi na sceni. Imali ste i nekoliko humanitarnih izvođenja, skupljali ste pare za različite humanitarne akcije, što je svakako pohvalno. Vreme je da oni koji do sada nisu imali priliku da pogledaju ovu predstavu, da je ponovo vide već za nekoliko dana. Veliko interesovanje, ogromno je, reč je o jednoj onako zabavnoj predstavi, o jednoj komediji, je li tako? Jeste, vodvilj, širokoj javnosti dobro poznat, jer imamo mi već neke predstave u Narodnom, a tačno se vidi da naša publika to želi da gleda, ali nemamo često na repertoaru. Koliko god postoje predstave, nemamo ih često na repertoaru i tako smo mi došli na ideju da radimo vodvilj Žorža Fejdoa, čuvenog pisca vodvilja, najboljeg svetskog, je li tako? I onda smo uzeli taj tekst i spremili. Premijera je bila juna meseca. Nismo mi imali puno igranja. Imali smo u junu premijeru, a onda je usledila pauza. Toliko je i bilo. Ovo je treće. Život predstave tek će biti, ja se nadam, od januara kada prođu praznici. Tako da je ovo treće izvođenje, s tim što je drugo bilo u Jagodini na festivalu, gde je fenomenalno prošlo. Najlepše je, ajde sad idem s brda s dola što se tiče teme, ali najlepše osjećaj je kad odete tako negde, a nije Niš, nije naša publika i dobijete jake ovacije publike, prelepe komentare. Ima tu niškog dijalekta u ovoj predstavi? Nema. Mislim, dobro, dodali smo par reči. Pobegnemo ponekad. Neka reč prosto mora da se kaže kako u Niširi kažu. Jer ako se kaže drugačije, gubi smisao, nije to. Tako da imamo par reči čisto da se zna odakle smo došli. Tako da i to je sve šarmantno uz, ajde da kažem, neku dozu opet onoga što je Žorž Fejdov i pisao, da ne izlazimo puno iz same tematike kad bi preterali sa južnjačkim delom. Pričat ćemo onako malo detaljnije o tim nekim stvarima u predstavu i pre toga, Saro, Bože nam ne reče najvažniju stvar. Kad je predstava? 10. decembra u Narodnom pozorištu od 20 časova, tako da pozivamo sve ljude koji žele da se dobro provedu, da uživaju neki sat i po vremena, sat i 40 minuta, da zaborave na sve probleme, da dođu. Vidiš, Božo, kako to glumci rade. Prvo, činjenice, a ti onako krenu odmah na onu umetničku stranu. Kad je predstava? Još jednom 10. decembra. 10. decembra. Od 20 časova. Od 20 sati u pozorištu. Tako je. Sada, ti si mlada glumica, ali pretpostavljam da ti ovo nije prva prilika da se... Svi ste vi, koliko se ja sećam priče sa Božom, imali već iskustvo značajno na sceni, ali ipak da li se rad i sa ovom grupom mladih ljudi, autora predstave, razlikuje od onoga što si do sada imala priliku da isprobaš i da li je vodvilj nešto što je bilo novo za tebe? Jeste, svakako. Ja glumim u Akademskom pozorištu ovdje u Nišu i radila sam predstavi pre Preljubnika, ali svakako da je ova predstava za mene nešto posebno, nešto drugačije, nešto na čemu smo radili mnogo dugo i intenzivno, neki izlazak iz neke moje komfort zone. Upoznala sam mnogo kvalitetnih ljudi koji s istim žarom rade ovaj projekat kao ja i koji se jednako trudi, jednako vole ovaj posao, tako da
zaista sam jako srećna što sam deo ovog projekta i zahvalna izuzetno rediteljima. Pre nego što nastavimo da mi pogledamo, došlo vreme i da pogledamo, zamoliću ću Ganju, naše kolege iz režije, da nam pusti i kratak insert iz ove predstave. Vi ste ovde, Bože, onako baš krenuli od početka do kraja pomalo od radnje, da ne bude da smo mi previše otkrili publici, ovako ste nam poslali. Pa dobro, to je 4 minuta nekih, da, 4 minuta predstave. Teško je odvojiti i tih 4 minuta zato što vodvilj se vezuje, jako je brz i scene su poprilično vezane između i sada niko neće moći da shvati baš o čemu se tačno radi, ali mogu da vide tu neku atmosferu i da čuju publiku kako reaguje. Evo, ja ću malo da spojujem što kažu mladi. Šalim se, kad sam montirao ovaj vaš isečak, spremao ga za kolege iz režije, ja sam morao da smanjujem ton. Hteo sam da se malo čuje ton, ali sam ipak morao dosta da ga smanjim zato što ima smeha publike koji se čuje. Zabavna je predstava od početka do kraja. Dobro, ajde, to ćete vi reći kada budete, da ne pričam ja sada. Ali dobro, imamo mi i bitna je dinamika u toku predstave. Publika se jeste smejala 70% predstave, ali bitno je i onih 30% kada i mi malo spustimo loptu kako bi došli do toga koja je priča same predstave, da nije sve vreme smeh, jer nisu ovo klasični vicevi, nego kao što su inače francuska dela, imaju smisla i imaju tu neku dinamiku između gde publika ipak ne reaguje, nego prati samu priču. To nisam dao da ne bih otkrio. Dobro. Dva su reditelja ove predstave. Pa kako ste vas dvojica onako komunicirali i sarađivali? Je bilo nekada nekih sukoba mišljenja? Neću to, hoću ovo. Pa prvi put radimo, ja barem prvi put radim na taj način da smo dvojica. Bara bar, 50-50% što se kaže. Pošteno. I mogu da, kad je film u pitanju ne bih tako radio i mislim to se na drugačiji način radi. Tu bih radio ili ja ili kolega, kako god, nebitno. Što se tiče predstave, mislim da Igor Ivanovski, koji je inače režiser kao ja, zaista se razumemo. Bilo mi je jasno od starta da ćemo naći tu neku zajedničku liniju kojom vodimo celu ekipu koja ima 14 glumaca. To nije malo. I dobro je što smo dvojica jer to se zna kada je jedan nervozan, drugi onda ide na onu drugu stranu ili kontra i tako dalje. Jedan smiruje. Uvek je to dobar i loš policajac, navodno. Nije to sad mi nešto glumimo tu neki autoritet i ostalo, nego to jeste dobro za kolektiv. Jer smo mi, nas dvojica, zatuženi da ekipa i kada dođe do nekog slabijeg trenutka u toku procesa, naravno da se desi ono kada nam je svima preko glave, ko će to da smiri, ko će da im da snagu, elan, da nastave sa radom i tako dalje. I kako smo mladi, ja sam mlad, Igor je također mlad, mi mnogo lako dođemo do te tačke pucanja zbog manjka iskustva i ostalih stvari. I onda lako se stane sa projektom. Ne u našoj situaciji. Na sreću što smo dvojice i mogli smo da dopunimo jedan drugog kad su došle te neke situacije. Ali je mnogo bitna stvar. Nekako, sad pričam i ono kad biramo glumce, kad biramo tu ekipu. Kad ja biram da radim sigurno ili obrnuto. Bitno je da se međusobno znamo. Ko je kakav, šta od koga možemo očekivati. Isto važi i za glumce koje zovemo, a ne da li je neko dobar glumac. To je naš posao da radimo sa glumcem da bi pokazao svoju najbolju stranu na sceni. Ali je mnogo bitnije da nađem neko ko razume kakav je proces, šta može da očekuje i da ima dovoljno snage da to vuče sve vreme, a da ne stane. Boga mi, kada ovako to predstaviš, ovaj pozorišni život Caro mnogo naporan ispada. Koliko je tebi važno da imaš tu priliku da komuniciraš sa publikom? Evo, baš su sad neke odavne špice, čuće se i taj smeh. Taj smeh pokazuje tebi da je priča dobra. I ima takvih situacija još u predstavi u kojoj ti imaš interakciju sa posetiocima. Da li je to važno za glumce? Neopisivo. Neopisivo, zato što pogotovo kada je komedija u pitanju, taj smeh i ta interakcija i ta pozitivna energija koja nama daje publika je izuzetno važno jer nam daje još tu neku dodatnu snagu i adrenalin da se trudimo i da to bude bolje. Ja sam konkretno imala
izuzetnu odgovornost i tremu kad sam stala na scenu, ali čim je bio prvi smeh, kad sam čula prvi smeh od strane publike, meni je bilo mnogo lakše i nekako mi je to dalo snagu da radim još bolje i da se trudim na sceni. Zaboravila si na tremu. Zaboravila sam, apsolutno, trema više nestala je apsolutno. Božo, ti si se onako, čini mi se, gledajući ovu predstavu, dobro snašao, imajući u vidu da te znamo kao filmskog autora, a evo sada si i u pozorištu. Pa ja sam u pozorištu od 2010. Znači ti si stvarno prvo pozorišni autor. Pa dobro, da, krenuo sam u trećoj polovini kod Ivane i Rikija i mi smo radili tad predstavu Violinista na krovu. Tad je još bila premijera 2010. godine i imao sam priliku da budem u tom ansamblu, da učestvujem, što je neverovatno iskustvo. Naravno, mi smo učesnici statisti glumci, ali to je za te godine bilo... Sada si bio i reditelj. Da, onda je posle došla režija kroz film i predstavu, ali ja stvarno volim glumu. Nije to nešto čime ću ja stvarno da se bavim, više ova strana iza kamere. Ili uglavnom iza kamere. Čak nije ni pozorišna režija. Ovo je naša zajednička ljubav koju imamo priliku da radimo, koja dobro prolazi za sada i ja ne razmišljam sad nešto šta će biti za 10 godina, šta sam ja, ko sam i tako dalje. Gluma svakako nije moj fah, ali u ovom trenutku meni je lepo, mojim ljudima sa kojima ja radim tamo je isto tako lepo. Mi smo trenutno uspešni, šta je za nas uspeh, da uživamo u tom procesu koji volimo, pored posla koji imamo svakodnevnih svi mi van glume. Sara, ovako za kraj još jednom 10. ili tako? Jesam dobro zapamtio? Gde? Narodno pozorište, 20 časova još jednom. 20 sati i požurite karte da se kupe na vreme. Bitno da se kaže gde se kupuju karte. Ticket.rs, poznat sajt, naravno online prodaja. Također može i uživo da se kupe karte u knjižari Indigo i Laguna Delta Obrenovićeva. I mislim ima još lokacija, ali mislim da je dovoljno za publiku. Boga mi je neka ne čekaju ljudi baš 10 jer prodaće se. Mala je sala Niškog narodnog pozorišta. Nažalost, mala kakvo interesovanje makar ranije bilo za ovu predstavu. Ne sviđa da će tako biti. Srećno 10. od 20 sati u Narodno pozorište. Evo ja vežbam. Vidimo se u pozorištu. Hvala vam puno i čekamo se nekim novim pozorišnim ili, Božo, filmskim pričama. Pričat ćemo, hvala na pozivu. Ima sigurno planova i u tom smislu. Uvek. Eto, to su bili naši